Radio SI Main Stage. Tako, Radio SI Main Stage je čas za izredni Radio SI Main Stage, presenečenje, dubioza kolektiv. Lep pozdrav, Jernej in Vedran. Dobro jutro. Zgodnja ura morda za človeka, kot sta vidva, ali ne? Pa, jel tebi rano? Ni ovo rock'n'roll ura. To je edino, ne? Ni zgodaj, ni pa čas za rock'n'roll. Ampak gledaj, mi se bomo potrudili, izvlekli maksimum in to je to. Glas je še malce jutranji, ne? Vokal. Pjevači zagrijavaju svoje glasove. Nama je pa vseeno. Vidva sta zadolžena za bas in kitaro, a vendarle imata tudi kaj zapovedati. Jernej, ti si se zasedbi pridružil kakšen 10 let nazaj, ne? Ja, pred 10 leti, 11 leto, 11 koncertna sezona teče hitro minilo in še kakšna kletvica bi zraven pasala. Politički korektan način da kaže da si ostario. Pa ostario sam. Zajedno s nama. Pa, če pogledam fotografije, mislim, da sem se kar malo pospešeno postaral za dubiozo, ampak z veseljem. Ampak, Vedran, kakšna je bila sprememba v energiji, recimo s prihodom novega člana? Se spremeni zvok ali energija ali prijateljstvo, kaj je drugače, recimo? Toliko je davno bilo da smo zaboravili vjerojatno kako je to tačno teklo, ali uvijek je naravno kad dođe novi čovjek, uvijek je, ako ništa, nova energija, nova dinamika neka. Ujutro kad piješ kafu na tonskoj probi na koncert, uvijek je to drugačije, tako da ne radimo često, ne dešava se to često, to su tektonske promjene u bendu, tako da imamo sreću da su nam članovi poprilično čvrsti, koherentni, ne baš da ulaze i dolaze novi, tako da evo, Jernej je bio zadnje pojačanje. Ampak dobro, ne, prišel si na frekvencu humora in ritma in vsega skupaj, kaj dubioza predstavlja, tako da v bistvu si samo se priključil samo skupaj. Pa ja, v bistvu je oddaleč bistveno lažje zgledalo kot pa od blizu. Biti skupaj z Bosanci za 4-7 pa tudi ni enostavno. Ampak dobro, ne, skupaj je bila nekdanja država, v kateri si tudi ti gororasel, tako da malce bliže je morda vajni generaciji se nekako poklopiti. Ne? Ja kažem da je u bivšoj državi najveća zapravo najveća glupost bila što Bosanci, Hrvati, Slovenci nisu Srbijanci nisu učili slovenski. Vi ste imali srpsko-hrvatski, ste imali tu. Gledali ste medije, a kod nas je možda i jedna neka televizijska serija sedmično se emitovala ili film na slovenskom jeziku. Nama je to falilo. Mi kad smo počeli svirati sa dubiozom 2004. već smo počeli u Sloveniji prve koncerte svirati. Stvarno nam je trebalo vremena da počnemo razumijevati jezik ljudi s kojih smo dijelili zajedničku državu. Mislim, to je vrlo onako glup izbor bio tog nekog rukovodstva. Tada ja mislim da bi puno bolje veze bile da nije tako bilo. Pa dobro, imali ste interes, znaš, nima svaki interes da nauči još jednog jezika. Pa dobro, a mi smo imali interes, Slovenci, gledali smo Top listu nadrealista i tako. Pa ne, ali onda realno se jako malo bendova muzike prelivalo iz Slovenije osim ovog nekog alternativnog spektra, u nekom pop spektru se nije ništa zapravo došlo do BiH, na primjer. Ampak zanimivo je recimo, kako vi kombinirate tudi jezike. V angleškem jeziku, v bosanskem jeziku, vahit je tudi v slovenskem jeziku. Ne? Kakšna ideja je bila tukaj vzadaj? Ni bilo to zaradi tržišča, tako se je išlo najbrž, ne? Mislim, pa ljudje smo kozmopolitske duše, glupo bi bilo se usredotočiti samo na to angleščino. Itak je cel svet anglocentriran, karkoli se že reče. Tako da jeziku pa obstaja ogromno. Zdaj, če pa greš po svetu pogledati, pa itak, v bistvu, šele ko spiziš za Evrope ven, ugotoviš, koliko ljudi pravzaprav ne govori angleško, ampak špansko, francosko, pretežno špansko. Če ne veš špansko po svetu, se samo držiš se Evrope pa Amerike. Res je, ne? Oziroma pa še v Ameriki v slavo prišel skozi. Sploh tam, kjer je potrebno kakšno delo opraviti. Ne? Dosti delujete nadaljavo, ne? Kako band funkcionira po tolikih letih? Vi ste seveda že profesionalci, veste, kaj počnete, ampak ravno prej, da si dejal, Jernej, da nekaj časa niste bili skupaj fizično. Kako poteka to komunikacija? Se slišite na dnevni bazi? Kako je to? Toliko smo zapravo zajedno na putu godišnje. Više smo sa bendom nego sa svojim porodicama, tako da ta je
poprilično dobra konekcija, jer suprotno ne bi funkcionisali kao toliko dugo godina, jer mora postojati i neko razumijevanje i trpeljivost, ko u svakom braku mora postojati razumijevanje da bi toliko vremena provodili zajedno na putu u poprilično izazovnim situacijama. Nije to kao svakodnevni život, već je non stop neki stres i pod tim stresom putovanja i mijenjanja okolnosti neprekidno, stvarno treba imati onako razumijevanje jedne za druge. Tako da ja uvijek kažem, imamo sreću da svi vole to što rade i da se nekako na ljudskom nivou slažemo dovoljno da možemo funkcionisati. Tako da imate dovolj tiste distance, ki bi jo včasih tudi doma človek pogrešal. Same koncertne turneje so pa itak kot neki team buildingi, v bistvu. Pa jest. Team the building. 20-godišnji team the building. To je bolj team the building iz dneva v dan. Ja, začneš z idejo, da bo to team building, konča se pa s team the buildingom. Radio SI. Main stage. Dubioza ostaja glasbeno in družbeno kritično tudi aktualna. Kako je v tem svetu ustvarjati glasbo, ko te vsak dan kaj zmoti, kar se recimo zunaj zgodi? Tako da inspiracije ne zmanjka za ustvarjanje glasbe. Ma dobro, to je... Nije da fali, nego je više je stvar toga koliko i na koji način ti odlučiš da pričaš o tome. Sam sa sobom, kad upališ vijesti ujutru i pogledaš sva ludila koja se dešavaju, kako to sebi objasniš, a onda da li imaš potrebu da to nekako kroz svoju muziku iskomuniciraš dalje. Mislim, nažalost, inspiracije ne fali. Mi stvarno živimo za moment kad će biti jako dosadno i neće biti nikakvih turbulentnih vijesti i da skontamo da nemamo o čemu da govorimo. To se ne bo zgodilo. Nažalost. Ampak še zmeraj pa delujete veliko na principu do it yourself, kaj se tiče muzike, produkcije. Pa tako smo počeli, barem ovaj bosanski dio, a mislim nije ni Jernejevo iskustvo puno drugačije. Jer mi imamo mi smo djeca koja su odrastala u ratu, u situaciju gdje nije bilo struje, vode, mi smo se htjeli baviti muzikom i rock'n'rollom i onda sam morao izmisliti sam svoje načine kako da uopšte se baviš time. I onda iz toga, ako smo išta naučili smo tu radnu etiku i pristup da ne čekaš da se nešto da, već da sam naučiš kako neke stvari raditi. I to je onako, ja nekad kažem, možda je prednost, a možda je nekad bilo lijepo zaboraviti na to i pustiti nekoga drugog da nešto uradi. Zato mi još uvijek smo onako control freakovi koji većinu stvari i dalje radi potpuno bez pomoći. Tako da, onako, mislim da je taj do it yourself pristup i nam je toliko prirodan da teško je to reći, aha sad idemo drugačije raditi. Nije ni zabavno na kraju krajeva. Ima nešto u tome da sve sam uradiš. Ampak da je band zares uspel, do tistega trenutka je prišel kot takšen, do it yourself. Ne rabiš nobenega več. Ja, seveda. Ampak potem pa enkrat je pa potrebno reči, ok, zdaj smo pa komad končali, v redu je posnet, to je to. Je kdo izmed vas tisti notranji producent, band leader, ki reče, ok, fantje, ovo je tako kako mora biti, idemo dalje. Brano je mislim, od početka benda je on producent i on je čovjek koji on je učio zapravo na svom iskustvu i sa bendovima prije, ja sam s njim bio u bendu ranije i kroz ovaj rad kako zapravo to vrijeme koje često bendovi, pogotovo na početcima, provedu u beskrajno dugom produciranju muzike, premiksavanju, remiksiranju i remasteriziranju traka. Nama se to nije desilo, mi smo imali prvu ploču od momenta kad se bend oformio, za manje od 6 mjeseci igrom slučaja se to tako desilo i taj tempo smo zadržali, nije nikad bilo vremena za neko preveliko i predugačko kontempliranje nad nekakvim snimljenim materijalom, da li treba ovako, da li treba ovakav aranžman ili onako. Uvijek je išlo na traci nekako i to je možda i najbolji način, s tim što danas nekako idu sve
kraći je attention span, sve više i više sadržaja traže i mreže i generalno ljudi nekako toliko su bombardovani informacijama da moraš biti brz ako želiš da nekako plutaš tu na površini. Ne može ono ko prije su bendovi jednom u 4 godine izbacivali album, pa onda nešto malo svirali, pa malo se odmarali, pa malo pisali pjesmu. Sad nema toga više, to ne postoji. Treba vzdrževati tisti ogenj, ki gori zmeraj, ne? Nekako, če hočeš ostati na površini. U momentu kad ne možeš, vrijeme je da okačiš kopačke o klin i da se penzionišiš. Ja mislim da je tako. Dok možeš. Kad ne budemo mogli imati koncert kakav mi želimo da ljudima da prikažemo, onda je vrijeme da ili promijeniš koncept, promijeniš način kako pristupaš tome i svemu, ili da prestaneš to raditi. Nekako ne valja otići u penziju sa ono fade outom u kojem je sve lošije i lošije. Nekako je bolje imati neki konstantni nivo. Da. Bolje nego da izgoriš u želji da imaš za uvijek 20 godina. Pa to. Ali pa 10 poslovilnih turnej na koncu. Ne? Recimo. Kar se tiče samega ustvarjanja glasbe v prihodnjih dnevih, mesecih, zdaj singel je kakšen teden zunaj, ne? Kako je z novim albumom, se kaj napoveduje? Zapravo smo odlučili da ne radimo novi album klasični. Upravo zbog toga što taj format je malo, da kažem, zastario. Sad se radi u singli, ne? Sad se radi singlovi, sad se rade neke te, nekako je važnije imati novu muziku stalno na streaming servisima nego čekat 2 godine pa izbaciti 20 pjesama. Mislim, to je onako, ljudi te zaborave za 2 godine. To je stvarno nevjerovatno. Cijele nove generacije odrastu za te 2 godine i neka druge muzički žanrovi, stilski i načini distribucije. Sve se promijeni za 2 godine. Tako da nemaš vremena za to. I mi smo odlučili te pjesme koje se sada snimaju da budu zapravo, da izlaze kako budu izlazile iz studija, da se rade spotovi i ostali prateći materijali, da na kraju to bude formatirano. Za sada je plan neka 3 EP-a koja su na našem jeziku, na engleskom i na španskom. Tako različite pjesme, različite inspiracije, različite ljudi s kojim se rađujemo. Na bosanskom jeziku se radi većina pjesama se radi sa Dinom Šaranom, frontmanom benda Letu Štuke. Tako da u toj nekoj kolaboraciji. To prošlo, španski dio smo sarađivali sa našim prijateljem Adrijom iz benda La Pegatina iz Barcelone. Tako da onako ima zanimljivih i saradnji i zanimljivih stvari će se čut od Dubioze u narednih, recimo, godinu dana. Ampak vi se meni vseeno zdite tako zelo live band, ne? Band, ki oder vam je glavni razlog, da ustvarjate glasbo, ne? Pa dobro, to je verjetno tisti level up ali pa build up cele situacije, ker praktično uživamo vsi v živo igrati, zato živimo, kakorkoli se patetično sliši. Hvala, damo vse od sebe tam. Radi imamo ta žur, muzika je dobra, sam si še izvajaš. Mislim, perfektno. Dobro, Vedran in Jernej, hvala za enkrat. Zdaj boste šla malce preveriti, kakšno je stanje v studiu in čez kakšne pa ure se ponovno vidimo in slišimo, da ocenimo, kako je in kaj bomo danes kaj slišali. Hvala lepo za enkrat. Hvala. Radio SI Main Stage. Tako, Radio SI Main Stage. Dubioza se je nekako že ogrevala. Jernej in Vedran, lep pozdrav. Pozdravljam nazaj. Zdrav. Občutek? Občutki so, kako se osjećaš? Občutki so, reci občutek. Občutek. Kako se občutiš? Kako se občutiš? Občutim se odlično. Završili smo tonsku probu, sve je spremno za koncert. Prespremno. Malo je bilo vruće, da? Gdje? Tamo Ma nije. Idealna temperatura. Idealna, radna temperatura. Ja, po koncertu bomo vprašali kot vse ostale, ko boste prišla ven iz savne, kot to radi rečejo muzičari. Dobro, ajde da vidim. Ko se nekako zagreješ. Kaj pa ostali člani benda, danes se mi pogovarjam, ampak vendarle vas je kar nekaj, no pa še cel supporting crew zraven. Ja, dol so, uživajo, ne, mi da pa grava. To je zajeban posel nas, to, ko moramo dajati te intervjuje. Ja, glej, potem malce več pozornosti te lahko utrudi na dnevni. Ja. Kaj bomo danes slišali? Zdaj,
tracklist je bilo potrebno narediti, ker neka časovna omejitev je. Kako ste izbirali? Pa dobro, obično ne sviramo ove 30-minutne neke nastupe, tako da je ovo popriličan incident, ali gledat ćemo da odsviramo pjesme koje ne možeš promašiti, ovo takozvane hitove. I odsvirat ćemo i ovu Balkan Boys, koja je nova pjesma, to znači premijerno ćete čuti ne samo vi, nego generalno live izvedbu Balkan Nadam Boys. se, mislim, to je najveći hit. Balkan Boys, prej, ko ste omenila, minutaža ni tako dolga, ne? Ne, pa Eurovizijska. Eurovizijska mora biti sad. Mislim, še to je preveč. Še to je 2 minuti preveč. Ne, nego minutaža je takva jer ja sam je kratio još jer sam radio video spot i onda mi je falilo. Z video spoti ste recimo dobro zaorali tudi te animirane spote, ne, so ta postali kot nek trademark zraven vsega, ne, nekako. Pa dobro, to je nekako iz nekog čistog entuzijazma eksperimenta krenulo sa prvim spotom, taj već imao, 60 miliona pregleda, stvarno je eksplodirao, kažu. I onda posle toga smo radili zapravo 2 nastavka i još 4. nastavak je u pripremi trenutno. Tudi za naslednje ste se tako odločili. Kdo je v bistvu te animacije potem delal, kakšni prijatelji ali sami? Da, mislim, uvijek to mora biti neki takav prijateljski entuzijazam prije nego komercijalni. Niti bi tako dobro ispalo. Filip Andronik je crtač koji je zapravo osmislio likove i priču, a Toni Huml je animator iz Sarajeva koji je to sve izanimirao i ovim putem apelujem na njih dvojicu da požure rad na 4. dubioznom animiranom spotu. Filip Andronik je, by the way, full over stand-up komedijan. Mislim, ga Slovenija ne pozna, pa boljše, da se ga bojijo. No, pa se gledaj, kar še ni, še pa bo, ne? Svoboda je vendarle nekako tukaj. Kar se same muzike tiče in samega ustvarjanja za naprej, ste dejali, da boste bolj na single orientirani. Samih datumov si pa ne boste zadali, ne? Veliko je tega feelinga, kdaj pač pride kakšna inspiracija? Nema deadline-a, nema pritiska, osim toga što nekako osjetimo da treba te pjesme sada izbaciti u nekom narednom periodu, tako da će se to i dešavati. U narednoj godini dana će to sve zapravo da izađe. Svako bo služilo svojemu namenu. Tako da zagremo na turneju, evo da nas malo pogura. Znaš šta, sa albumom je isto problem, što nekako staviš 10 pjesama i u tom momentu nisi u stanju da ispratiš svih 10 pjesama sa videospotom, sa svim tim pratećim, ne posvetiš tim pjesmama dovoljno pažnje. Ako kad imaš jednu pjesmu, uspiješ stvarno da je snimiš na 10 različitih načina za mreže, za ljude, na odsvira. Znaš, nekako dobije drugi život. Onako, na albumu često druga polovina albuma koje čuje, a znaš, nikad je ne prosviraš dovoljno, ne daš je dovoljno prilike da zaživi među ljudima, tako da ovaj put ćemo probati da ispravimo to. Ja, tako da... To so poslušalska navada, potem se ti lahko zgodi tudi korona 2020, narediš album full over fake news, se zgodi nekaj nepredvidljivega, mislim, niti en komad ne obstaja. Ja, ker takrat ni zaživel na odru, ne? Tako, ja. No, da je, kot si omenil, ne? Včasih so bili ti neki album filerji, ne? Zdaj pa je raje, ne, če je bil že album izdan, da recimo je skupek nekih singlov, ki so bili poznani. To bi bilo to neka suluda pravila za ovo današnje vrijeme. Kao, ne valja imati više od 3 hita na album, ne valja kao to, nemoj to raditi, to je previše, onda nije uspješan album. Znači, bilo je nekih ludila koje je danas teško uopšte pojmiti, a onda se i pojavljivali takve stvari poput filera. Znaš, kao imaš pjesmu koja ti puni minutažu da bi to se zvalo LP ili ne znam. Da bi upraviću pogodbu. Tako, onako, baš blentavo. A danas to stvarno nema nikakvog smisla. Pred vami je zdaj tudi ena zanimiva, kratka, ampak energična turneja po Nemčiji, Švica, potem kasneje tudi Nizozemska. To je početak godine zapravo, ide to Švicarska i Njemačka, nastavljamo u Holandiji krajem mjeseca, pa onda opet se vraćamo nešto u Njemačku i onda kreće ljetna festivalska priča. Tako da to je. U Sloveniju se vraćamo samo jednom još. Da, in točno 25. julija bomo še na Kaslu, medtem ko smo jutri seveda na Ptuju, ker je žal koncert razprodan, ali pa na srečo lepo, no.
No, ampak saj, vi ste v tem glasbenem delu združeni ravno zaradi tega, da lahko živite to svojo glasbo in da lahko se izražate, kot se želite. Ne? Vi dejansko delate glasbo, kot si jo želite. Ne? Ni zadaj neke založbe, ki vam reče, fantje, znotraj tega kalupa bomo vlili svoje odlitke. Pa nema to više, ta vrsta muzičke industrije, ta vrsta nekog upravljanja kreativnim outputom bendova ne postoji više. I mislim, super da ne postoji. Možda i postoji, ali Pa mislim, ne tiče se nas. To. Nas svakako ne tiče. Vse te spletne strani in to, potrebno je biti prisoten. Ne? Tudi če se morda na začetku ne zdi, da bi se človek ukvarjal tako s Facebookom, pa Instagramom, pa TikTokom, je v bistvu nek mus, ne? Da prideš do publike. Ne? Pa to je neminovnost, nema tu zapravo hoćeš, nećeš. To je MySpace. Ne, mi smo generacija koja je stvarno počela sa socijalnim mrežama. Mi smo imali MySpace koji je bio super veliki. Onda znaš, skontaš, koliko je to prolazno, taj MySpace je bio faktor u muzici. Ko je bio Tom, ne? Tom sa MySpace. Da, on je bio prijatelj od sviga. Da, i znaš, to je, kao imaš to, cijela muzička industrija nauči da se osloni potpuno na jednu mrežu. I onda ta mreža samo nestane, izgubi relevantnost u godini dana je nema, pojavi se 5 novih i danas se pojavljuje 5 novih. Ovo sad kad je bilo sa TikTokom, hoće se zatvoriti, neće se zatvoriti, u Americi će propast, neće propast. Znaš, pojavilo se 5 još novih mreža. I ti sad imaš izbor kao sad bilo kakva osoba koja želi da bude vidljiva, da odmah otvaraš tamo profile, da gledaš koja će poraz, koja neće poraz. Mislim, to je onako neminovno i svako ko ne radi tako, onda jasno da mu nije do toga stalo. Ali ako želiš to da budeš vidljiv, onda moraš to pratiti. I sad je, pogotovo je problematično što se demografije su se onako po tim mrežama razdvojile. Facebook su 40 plus, Instagram su do 35 plus od 20, TikTok su do 20 i koju godinu. Znaš, onako, Snapchat su isto klinci. Jako je to čudno, znaš, ne možeš se više osloniti, kao imam jednu veliku socijalnu mrežu, tu ću sa svima iskomunicirati. Iskomunicirat ćeš sa jednim ljudima jedno, sa drugim drugo. Sad to ide dotle da sad otprilike te mreže očekuju drugčiji sadržaj, prilagođen toj demografiji. Nije isto za Facebook, nije isto za Instagram. Ljudi drugčije reaguju, stvarno vidiš po komentarima, po reakcijama na neke videe, na neke pjesme, da je to stvarno drugačija publika. I onda imaš opciju da se baviš tim i da radiš tako, ili da pustiš da to ide stihijski, pa kako ti ispadne. No, kot se dejal, vsaka generacija ima svoje družabno omrežje, ampak zanimivo je zmeraj tudi v avtomobilu, ko se družina vozi. Ne? Tam imaš tudi oče, mama, otrok, pa še kak starš in poslušajo isto glasbo. Obično ovo što djeca želijo. Ja, ampak oni su štirje, pa su skupaj v istem prostoru, se lahko zmenijo. Ja, ampak jaz ti povem recimo iz lastnih izkušenj, ko se vozimo v avtu, recimo pa dam reality gor, ne? Ja. Moj mlajši sin recimo, ki trenutno še ni zaljubljen, ker je še premlad, on si poje celo pesem, starejši sin, ki je zaljubljen, posluša čisto drugo glasbo. Ne? In potem zdaj, če tako potegnemo, včasih je bil avtomobil tisti, ki je družinam določil glasbeni okus tudi, ker starši so nekaj poslušali, otroci so to slišali in temu se reklo glasbena vzgoja. Danes je glasbena vzgoja, ko pride nekdo domov pa reče, kot si dejal, Vedra, ne? Jaz sem pa na Snapchatu videl to, ta mama, kaj pravite, ne? Spremenilo se je to, odkot črpamo muziko. Meni je super jaz imam to izkušnjo, meni je super, ko mi sin, zdaj še, ker je pač starejši hčerka, bo verjetno še začela. Ampak to dobivam te informacije, sem ogromno nove glasbe spoznal preko tega in meni je to daj še. V avtu sem pa jaz gazda. No, ampak to je v bistvu tudi dobro. No? Ja, da nekako se žezlo preda naprej. Pa naj on plača avto, pa ne se bo poslušal. Radio SI Main Stage. Tako še zadnjič s pozdravom iz studia Jernej in Vedran. Koncert se prične ob 10:15. Spustili boste, kar bo potrebno. Prvo naj ti moraš pustiti. Ja, seveda, gledaj, nista privezana, tako da mislim, da lahko svobodno odgresta, ampak nekega mučenja tudi ni zaznati. Ne, super. Užasno sam neudobne ove stolce, pravo mučenje. Ne, mislim, da glih obratno, preveč je komfortno sa skupaj, se razleničo. Sami cilje smo načeli smo, da se muzika ustvarja, povedali smo tudi, kaj bomo danes slišali, tako da lahko se vam samo zahvalim za obisk, želim, da ostanete familija.
še naprej, ne? Ker band je Hvala, ipak hvala. nekako familija. In da se boste glasbeno srečevali, dokler boste lahko stali na odru. Pa če boste kdaj sedeli, boste pa sedeli. Pa, hočemo sedečki kad svirati. Ne znam. Vidjet. Vidiš. Hvala za obisk, dober špil želim in dobro turnejo in veliko dobre volje. Hvala lepa. Hvala. Vidimo se. Radio SI, main stage.